Ekološki aktivisti sve češće iznose svoje stavove o uticaju različitih faktora na životnu sredinu i život ljudi, biljnog i životinskog sveta. O problemu koji je primećen na reci Jermi izveštavali smo nedavno. Plašeći se uticaje na životnu sredinu, aktivisti pokreta od Branjemu reke Stare planine obratili su se Zavodu za zaštitu prirode, a sve u cilju ispitivanja kvaliteta vode u Jermi jer je primećeno belečasto zamućenje. Zavod je zahtev prosledio Ministarstvu zaštite životne sredine. Smatrajući da ovaj posao nije u njihovoj nadležnosti zahtev je prosleđen Ministarstvu šumarstva i vodoprivrede, a oni nadležnom inspektoru. Voda je uzorkovana na nekoliko lokacija, ali samo tokom jednog dana, kaže aktivista pokreta, odbranjimo reke Stare planine Aleksandar Panić. Dodaje da je nizak vodosta i jerme i da su analize pokazale da nema bojazni po životnu sredinu. Ali o, ova inspekcija je urađena u toku jednog dana i u toku tog dana je sve bilo u redu. Naravno da nas to ne zadovoljava i mi ćemo se truditi da na neke svoje načine, budući da, da, da tokom ovog dugog vremena bavljenja aktivizmom imamo i veze sa, sa drugim institucijama, da sami uzorkujemo taj materijal, to će biti nezvanične ovaj, analize i da pošaljemo institutu za hemiju i tehnologiju, gde imamo svoje, svoje prijatelje i saradnike i da oni kažu šta je u toj mutnoj vodi, jer to je jedino što nas interesuje. Mi ne možemo da, da, da tražimo da, da država reaguje preko granične, jer je očigledno da, da to dolazi iz Bugarske, ali nas interesuje da li je to neko benigno pranje nekog alata, mada ništa nije benigno u današnje vreme, ili je to recimo prosipanje isplake prilikom bušotina za rudnike. Jer nije svedno da li je to možda rastvoreni kaolin, jednostavno zamućena voda, ili nešto gde ima arsena, antimona, bora ili ko zna čega. Zaslužujemo kao, kao um, građanstvo da znamo šta se dešava, jer vidimo da to nije prirodno. Ipak problemi mogu nastati odloženo, zato će pomoć tražiti od prijatelja iz Bugarske, zbog sumnjena rudarska istraživanja u ovoj susednoj državi. Rudarske istraživanja su aktuelna poslednjih godina na Balkanu, pa i u Srbiji. Vršioci vlasti i, i, i oni koji, koji pokušavaju da taj projekat sprovedu već dugo godina, stvarno dugo godina, već 20 godina se ide polako ka tome, govore o velikom ekonomskom napretku, o nemanju bojazni da je to ekološki prihvatljivo, i čak nam dolaze i strani državljani, državnici da nas ubede da je tako ove, nešto moguće i da tako nešto treba uraditi, a u svojim zemljama nemaju takva postrojenja. Silikatna ruda litijuma je veoma, veoma kompleksna, ona ima natrium, silicijum, bor i litijum. I ugljenik kao vezivno, vezivno, vezivni materijal. Na nju se mora delovati sumporno kiselinom da bi se dobili sulfati. A ogromna količina stenskog materijala bi bio izvađen, smrvljen i posipan sumpornom kiselinom da bi se dobili sulfati, da bi se ta hranljiva pena materijala sakupila i oterala negde gde će se to koristiti. terati taj materijal u milionima tona u Evropu ili u nekog u nekog drugog potrošače su više skupo i obesmišćava taj projekat u smislu sve što dobiti. A plus moramo znati da je čitavo to područje zapadne i centralne Srbije veoma podložno eroziji velikim padavinama pogotovo ovim klimatskim padavinama klimatskim promenama i povećanim količinama padavina u kratkom vremenskom roku imamo velike budične poplove vrlo blizu mesta gde će biti te ogromne jalovine jalovine sa milionima kubika te neke emulzije u koje je sumpurna kiselina i i i drugi minerali koji metali i minerali koji sigurno ne koriste životu nego mu štete Stav ekoloških aktivista je jasan. Rešenje je odustajanje od istraživanja dok se ne dođe do bezbedne procedure, gde neće biti štete po životnu sredinu, po poljoprivredno zemljište i zdravlje ljudi. Za sada, na aktivistima ostaje da izlaze na proteste kojima žele da ukažu, pre svega, vlastodržcima da rudarenje u Srbiji nije moguće dok se ne steknu u potpunosti bezbedni uslovi, ističe Panić.